I, dragi gledalci, posle kraće pauze, evo nas opet, ekspertski tim emisije Pre i posle i kompletna ekipa televizijskog serijala Pre i posle spremna da vam prikaže novu epizodu, novi serijal emisija Pre i posle. Na veliko vaše i naše zadovoljstvo, ogroman broj mailova, pisama, poruka, želja da vas transformišemo, krećemo sa novim serijalom. Dakle, prvi gost model je pripremljen. Izvolite, pogledajte. Ja sam Tatjana Tošić, dolazim iz Trstenika. I ja sam, eto, nekoliko reči, duplo škorpija, tema za razgovor uz kafu. Ja sam odrasla u jednoj veoma, veoma, veoma opuštenoj porodici. Ja sam totalno opušten lik ovako i iskrena sam stvarno onako, otvaram se uvek prva pri poznanstvu. Moje prvo seksualno iskustvo bilo je jako romantično. Slušali smo baš Vladu Georgijeva, bilo je leto, bilo je predivno vreme. Dečko kome sam poklonila to nešto, sasvim je anti moj tip. Što se tiče frizure, uradit ćemo prvenstveno promenu kolora i postavit ćemo nadogradnju kose koja će čitavoj frizuri dati određenu dozu. Juče smo imali taj zahvat u plastičnu operaciju, korigovanje usana. Jako sam zadovoljna tom promenom na svom izgledu. Od uvek sam želela da mi, kad god se šminkam za grad ili tako nešto, uvek sam želela punija usta. Uvek mi je to nekako, samo to mi je falilo da bih bila potpuno, znači 100% zadovoljna svojim izgledom. Sada sam to dobila i potpuno sam zadovoljna. To. Bravo, još. Naša elektronska pošta je pre i posle zajedno, @yahoo.com. Svi koji želite da budete promenjeni, naročito muškarci, da vidimo da li smete da se javite ovi ćelavi, debeli, da vidimo da li možemo od vas da uradimo nešto. Sve devojke koje niste sigurne, a želite da dobijete na samopouzdanju ili na bilo koji drugi način utičete na svoju vizuelnost, dopustite nama, našem ekspertskom timu, da to uradi za vas. Stoga, vidimo se već u sledećoj emisiji.